Ovo nam je sad četvrti put, malo nam izmijenjenim okolnostima s obzirom na sveukupnu situaciju ovu sa gripom i to, pa malo se prilagođavamo tome, imamo to po planu malo da se u manje grupice, tako ćemo ići u dužoj koloni, malo u manjim grupama i cilj nam je neki da održimo tu, pošto su deca su se dosta vezala za to, s obzirom da je to prevashodno za mlađe i namenjeno, da se oni na neki način obrazuju, a i da budu u prirodi. Tako da zbog toga smo se potrudili, u suštini mogli smo da kažemo po nas jeftinije da bude da samo organizujemo minimalan broj ljudi čisto pro forme, ali s obzirom da se puno deca interesovalo, mi smo ipak krenuli ovako, pa se nadamo da će to biti sve dobro. Vaš cilj je negovanje srpske tradicije i kulture i istorije. Šta pokazuje ovakav jedan marš? Pa pokazuje da su mladi zainteresovani za te stvari i da u suštini zavisi šta im se nudi, da ukoliko nema takvih sadržaja oni prirodno odlaze na neke druge manje kvalitetne. Tako da u suštini je naše društvo obavezno da se time bavi, jer su ti mladi sutradan oni koji će biti nosioci i možda smo mi sad tu neke generacije koje samo treba neko bolje seme da poseju, možda da kažemo za naših života i ne možda se očekuje neka dramatična boljitak, ali svakako treba uložiti u mlade, to je mislim ono glavno. Ovo je prilika da porazgovaramo i na temu očuvanja reka, šta se tu dešavalo ove godine? Ove godine smo onako, mislim, konačno da kažem, smo krenuli malo u većem broju i meštani su se zainteresovali posle par godina više, tako da smo sad, nažalost, to nas je opet prekinuo grip. Nastavit ćemo ponovo s Greku Graševku, to nam je sad u fokusu. Ona je stvarno ugrožena ovako, ima ekstremne količine otpada, to je baš onako nije za hvalu. I bio bi cilj da što više, da kažemo, ljudi lokalnih koji su na nekim funkcijama integritetu, što sam govorio ranije, znači da uđu u tu priču, da bukvalno dođu da čiste oni. I to ne da se pojavi samo jednom radi nekog marketinga, nego da to bude stalno, jer će za njima krenuti ljudi i imat će drugačiji odnos. Znači, mora sve, kao i sve, mora da krene od nekog vrha. Znači, mi možemo ovako, mi ćemo da radimo koliko god, nije to nama sporno, ja radim, imam neki čisto svoj osjećaj da dam sve od sebe, nemam tu neki cilj i to. Ali mislim da drugačije neće moći u smislu, jer stvarno je priroda je na umoru, znači ne znam koliko su ljudi toga svesni i mislim dole onda treba da se obrati pažnja da se traže, mislim jednostavno mora lokalna zajednica da negde od države traži, znači da traži, da im se to reši, da im se pomogne, da imaju kanalizaciju, da imaju prečišćavanje, jer rasina praktično dole od Lepenca na dole, mislim to je stvarno neprijatno za stojati pored. Kao medicinski radnik, možete li nam reći da li nas aktuelna situacija sa COVID-om vraća prirodi, vraća našim koranima? Pa očigledno, to je jedan od ciljeva zašto smo ovo i organizovali, zato što je boravak u prirodi, u šumi, to je jedna od stvari koja najpozitivnije utiče. Druga stvar, eto, puno je vremena već prošlo gde su ljudi sasvim ograničeni bili u svemu, pa eto, ovo je neki modus da nekako se malo na neki bezbedan način, da se opet vidimo negde u prirodi i da dođemo do te Krive reke. Podršku učesnicima četvrtog Brusskog marša daje i lokalna samouprava. Naravno, lokalna samouprava uvek će podržati ovakve akcije koje su korisne i za našu omladinu i za podizanje svesti o našem kulturnom istorijskom nasleđu i uvek ćemo biti tu da podržimo ovakve akcije i punu podršku dajemo udruženju Rajko od Rasine koje nam daje jedan dobar primer i za omladinu, a i za nas odrasle. Thank you.
Ja sam... Evo kako se... Evo kako se... Evo kako se...